Pomaže Bog, dobri ljudi. Danas je 7. oktobar 2022. godine, 17 časova, temperatura je 20 stepeni. Izašao sam iz kuće da snimim ovaj video prilog, to jest molbu. Kao što sam i napomenuo u pisanom delu, možete klikom na link da odgledate ovaj video. Evo da se pomerim da vidite da sam zaista osoba sa invaliditetom. Ovo iza mene je reklama udruženja osoba sa invaliditetom Feniks. I još jednom bih vas zamolio da mi izađete u susret. Jako mi je neprijatno što vas molim i pisanim i ovako video putem, ali zaista kao i većina osoba sa invaliditetom iz Srbije, ja sam u teškoj materijalnoj situaciji. Imam malu invalidsku penziju, primam tu tuđu negu i pomoć, tako da iskreno vam kažem, što se tiče građevinskih radova, nisam u mogućnosti da bilo šta isfinansiram, a veoma mi je potreban ta rampa i prilaz do prvog sprata naše porodične kuće. Vidjet ćete dalje u videu i kako izgleda taj deo gde treba da se napravi rampa i koje dužine su mi potrebne kutijaste cevi, tako da se nadam da će mi vaša firma izaći u susret. Najlepša vam hvala. Nadam se da ćete mi pomoći. A pravo da vam kažem, iako ne budete bili u mogućnosti da se odazovete mojoj molbi i mom apelu, želim da vam Bog da zdravlje, sreće i puno uspeha u poslu. A iskreno vam kažem, kogod nam je do sad pomogao, i meni lično i udruženju, Bog mu uvek podario sreću i uspeh u poslu, tako da verujem da i vaša pomoć da će mi mnogo značiti. Kao što je i patrijarh Pavle govorio, dobro se dobrim vraća, i verujem da i vi verujete u te reči patrijarha Pavla i da ćete imati mogućnosti, želje i srca i volje da mi pomognete. Hvala vam puno. Pomaže Bog, dobri ljudi. Ja sam Branko Jokić. Kao što sam vam i pomenuo u mailu, želeo bih da vas zamolim za pomoć, jer ja zaista nisam u mogućnosti da tako nešto izvedem sa mojom malom invalidskom penzijom. Potrebno mi je 12 metara kutijastih cevi, 50x50, da bih odavde od ovog podnožja pored zida napravio rampu do gore, do ove kao šupe, da bih mogao da, vidite, tamo je terasa, da bih nekako mogao da dođem kolicima do prvog sprata, jer ja sam unazad u kolicima 20 godina i želeo bih da preko ove terase dođem do maminog stana, da bih mogao zajedno sa porodicom da budem na zajedničkom ručku kad je Uskrs, Nova godina, Božić i slava porodična i naravno slava udruženja Feniks. Evo vidite, znači to je taj deo gde mi trebaju, znači, četiri ili pet tih kutijastih cevi dugačkih 12 metara i hteo bih da sa strane stavim onu rabic žicu da ne bih kolicima pao sa te rampe. Evo, to je taj deo. A sad ću da snimim i da vidite kako ja izgledam, da budete uvereni da nije u pitanju prevara. Hvala toliko za sad.